Smatram da smo već jednu 20 godina u zakašnjenju sa ovakvim rješenjima i naime se ponašamo prilično šizofreno spram ovog pitanja i umjesto da ono što je očigledno završimo što je pre moguće i time olakšamo život između ostalog onom delu populacije koji zdravstveno može da popravi svoj život korišćenjem ove biljke, mi se gubimo u besplodnim kvazi bitkama protiv narkomanije koje ne donose nikakav rezultat. Znači, došao sam u nadi da bi ovaj pristup koji je civilizovan, naučan, pristojan, mogao da potakne državu da donese rješenja koje svi očekujemo, zato što jednostavno malo u 21. veku, već je 2015. zvuči potpuno deplasirano da vodimo razgovore na temu jedan joint vodi u heroin i u tešku zavisnost. Zaista, to je na nivou 50. godina prošlog veka. Tako da, eto, prosto kao znak podrške, ideja je, čini mi se, dobra, put je dobar, on može da otvori, naravno, put ka dekriminalizaciji koja bi bila više nego dobrodošla i da pomogne, naime, svim onima koji bi imali nekakve koristi od ovakve eventualne mere. Ono što ohrabruje da je Ministarstvo zdravlja makar pristalo da se stvori ovo, da se stavi na mesto ova radna grupa. Sad, da li će biti rezultata, nešto sam sumnjičav, ovde sve traje užasno dugo, užasno je bolno, užasno teško, prihvatamo novine, ovo čak nije nešto novo, kaže, priča meni moja baba da si u Beogradu pre rata mogao da kupiš čaj za smirenje od određene biljke, ali eto, to je bio onaj Beograd, sad ne znam da li će ovaj biti na visini zadatka. Pa ja mislim da postoji jedna ogromna količina neznanja i da je najbolji način edukacija na, svakako slažem se, treba pokušati ljudima objasniti da, ali u stvari svako bi mogao da dođe do zaključka vrlo lako, jednostavno neka se prisjeti kada je i da li je u tabloidnim ili bilo kakvim drugim novinama pročitao vest, došao kući, popušio joint i ubio ženu i decu od batina. Dakle, ako ste to vidjeli, onda imamo jedan problem i da, zaista možda ovi ljudi govore svašta. Ali pošto niste, to jamčim, onda morate se zapitati, ako to nisam čitao, dakle, priča o nekakvim lošim efektima je možda naopaka, a ako 17, 20, 30 država već to legalizovalo na ovaj ili onaj način, ili za medicinske upotrebe, ili rekreativno, ili makar dekriminalizovano, onda to u najmanju ruku znači imamo jedan problem. Hajde da se malo obavestimo svemu tome. Tako da ovaj put sigurno naporniji, sporiji, ali je sasvim dobar. Ono, mi ćemo morati prvo one najzadrtije da ubedimo da su na pogrešnom tragu, pa tek onda eventualno se nadamo da ćemo dobiti rješenja koje će nam olakšati život. Pa ja mislim da su prve dve mere legalizacija za upotrebu medicinske svrhe iz svoje lične, ne lične da sam ja bolovao, ali iz moje neposredne okoline znam da je to pomoglo jednom od mojih najbližih u svojoj terminalnoj fazi. I to bi bilo više nego dobrodošlo i više je nego hitno. Prvi sljedeći korak bi morala da bude dekriminalizacija, jer ruku na srce, jedan joint čini isto toliko štete koliko jedno pivo i zaista zamislite samo da morate krijete gajbu ispod kaputa zimi, zato što, ne znam, si malo i više bez veze. Tako da, to bi bile dve prve mere. Nisam baš sasvim siguran za punu legalizaciju, da li bi ona bila delotvorna, jer ovo također, osim što nema opasnosti za odrasle, ipak nosi određenu količinu. Moramo biti odgovorni prema onima koji ne znaju tome ništa, jel? Kao što su odgovoran, verujem, svi proizvođači alkohola prema našoj maloletnoj deci. Te strogo vode računa da deca ne dopadne šaka, nešto što bi bilo štetno po njihovo zdravlje. To možda ne, ali ove dve mere svakako bi bile hitne. One su trebale da budu donesene juče, a ne u nekoj budućnosti.